bolje za cirka. Pogledam malo pa ću kući posatava. Malo tebe nije ništa ovdje šta da si. Posla je da ja i nešto nije. Dobrado da sam. Ha? Dobrado ovdje sam. Ovo je slabo, ja. Tako je, što ne želiš. Da. Ovo nije šta li psinu, da je malo zada. Ovo je ovaj, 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 ovaj
Uplošeno je krenu, niko ne smije izaći sa svojih 16 metara. Se vidjelo okolo, zajebalo se ništa. Prije bar sa 5 stopera, po Benković, te si dali, po Šuzaku. Sudac, onoga novinara skloni. Skloni ga nema, Marko. Go!
Ovo je isto ovo što sam gledao.
dok su gledaju kopu. A drugo, ono je za voditi onaj topu i zrak u sebi. Ovako ove boje, fleksibilno. Dođe u ravninu ovoga i... Oh,
Ajde! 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 Aj
Thank you.
Yeah.
Ja,
Thank you.
Iz kornera je... Ljubi ga sam čovjek onda vidio. Ostavi grad!
Oh,
Idi Ivane! Jači! Bravo! Bravo, brate! Kaja! Ajde, dobro, ajde, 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 ajde,
kad je on stao. Ajmo tu. Ajmo brže i lijepe. Penal! A penal čisti, ajde. To došlo po njih. Izađi, izađi, izađi!
Hoće. Već je na Areni Sport 1. Jedan Troglav Ramo, Bog. Možda neki dan uprvo upali TV listan bez oze. Kad City TV Troglav Ramo. Evo li je ovo. Čija je ono to? Mostarska. Mostar? Ovo, ovo. Ovo.
Let's go!
Sredina! Kula, kula! Ajde! Ajde, izlazi! Ja,
Na strani kompletno samo ja malo prosjedim i žešćim prznicom. Koji je taj? Sreća vam. Odlično vas pritiče. Ma je. Išao je na utakmicu igrat, pa sad ovdje, pa ja ne znam ima li šta učiti u školi. Danas nemamo. Meni se čini. Posle Liga prvaka i... Borska sveda je igrao. Je, pa ja. Ništa bolje.
treba nabaciti, nikom ulaz uči, utišao sam. Tvoje dojene se mene u sazoru. Pa ti pa zvolim da sad. Ajde! Tri, jedan šta ga imaš da vidiš. Stop!
E, jebi ga. Sonia, to mate. Franco.
Ujutra mi ono donesi, da, da je. Bandi, bandi! Ne ponesi jako ono, što se četiri tu. Ovo je moja, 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 ovo je mo